Crvena zvezda je u odličnoj formi, 13 uzastopnih pobjeda, dobro igraju iz utakmice u utakmicu, sve su bolji, postižu dosta golova, tako da nas očekuje jedna izuzetno teška utakmica. Međutim, ja kao što sam i govorio ovih dana i juče za štampu, mi smo do sad nismo izgubili ni jednu utakmicu u Pazaru i voleo bih i želeo bih i insistirat ću od mojih igrača da tako i ostane. Želimo da pobedimo Zvezdu, nije loš rezultat i nerešeno, ali uvek treba ići na pobedu. Dolazi nam Crvena zvezda, ekipa koja ima jasan cilj, koji svi znamo, to je da održe prvu poziciju, da osvoje dugo čekanu titulu, što faktički znači da dolaze do osvoje 3 boda. Što se tiče nas, imamo kvalitet, imamo odličan tim i verujem u moje drugove, tako da ćemo se truditi da nismo poraženi na domaćem terenu, tako ću se truditi da tako i ostane. Očekujem lepu fudbalsku predstavu i korektno navijanje.